Je, Nigi Vlogs. U današnjem videu ćemo da pričamo o koštanju, o ceni, dakle, bit će matematike. Ako niste gledali, ako niste ispratili ove časove online, bit će ovdje matematike. Dakle, mnogi me pitaju koliko će koštati akvarijum, koliko bi koštalo ovo, koliko bi koštalo ono. Tako da ja sam se potrudio da izvučem cene sa razno raznih sajtova, sa izvora, znači zvaničnih radnji, kompletno. Dakle, od akvarijuma do riba, skroz. Dok koristite zvanične izvore, vi naravno možete da nađete jeftinije kod, ne znam, Kuba Pere ili tako kod nekih uzgajivača, ali dobro, ovo su, dakle, radnje koje plaćaju porez ili zakup i razno razne stvari, pa moraju da drže cene onakve kakve jesu. Inače, pozdrav za akvarističke priče. Da, akvarističke priče se zove kanal. Momci su iz Hrvatske. Oni obilaze fish roomove, obilaze radnje i baš je dobar kanal. Pogledao sam sve videe, juče, danas, prekjuče, ono, gledam već par dana. Izvanredni su videi baš, voleo bi ja tako. Uskoro ću i ja krenuti. Dakle, ako neko hoće da napravimo neku turu radnje ili fish room odgajivačnice, slobodno nek zove, nek me cima u komentarima, na mail, na društvene mreže i ja ću doći. Dakle, akvarijum, prvo i osnovno, akvarijum. Nisam stavljao postavlje za akvarijum, po akvarijumu možete staviti neki 100, ako je dovoljno čvrst. Postavlje je posebna priča, možda izađe par hiljada. Dakle, akvarijum koji sam ja našao, 50 dužina, 27 dubina i, ne, ili kako širina, kako već zovu te dimenzije, i 33 visina. Dakle, zapremljeno 44,5 litra. Mislim da je to čak moj akvarijum koji imam dole, onaj manji s endlerima, da je baš istih dimenzija. To je domaća izrada. Našao sam na sajtu jedne radnje, 1300 dinara. Našao sam i na sajtu druge radnje akvarijum od 60, ne, 55 litara za 3500, tako da to može da varira uvek. E sad, vi možete da naručujete neki pomeri akvarijum, to bi vas izišlo, ne znam, od 0,3 eura po litru pa naviše. Šta onda? Možete možete sami da lepite akvarijum, ne znam koliko bi vas to izašlo, dobro, uvek tu treba se izračuna, pošto ćete platiti, silikon ćete samo platiti jedno 700 dinara. Tako da, ako ne isplatim vam sako, ćete zalepiti samo jedan akvarijum. Taj mali. Dakle, za 1300 dobijete gotovo akvarijum. Ne vjerujem da bi vas izašlo jeftinije da kupite silikon i staklo za to. I mora neko da zna šta radi. Ako ovaj staklorezac radi, mora da bude specijalan silikon za ribe, dakle, koji nije otrovan. Dakle, 1300 dinara za ovaj akvarijum od 45 litara. Filter sam izabrao Atman HF 0400, to je malo jače od onog, ja imam HF 0300, 450 litara na sat, 1400 dinara. 450 litara možda vam se čini malo previše za taj akvarijum, 44,5 litra, ali opet, mislim da taj filter se začepi, dakle, brzo, i mislim da je ovo veći filter, da je bolji za taj akvarijum. Nije, naravno, nije protok, mislim da nije protok da ga izbacuje tamo, nego to je protok, to je brzina one pumpe koja vuče vodu. A onda dok prođe kroz filter materijal, to se i prepolovi s taj protok. Tako da sam izabrao taj za 1400 dinara Atman. Atman, naš spasitelj, najjeftiniji trenutno u odnosu na kvalitet. Imaju razno razni oni drugi Kinezi, ali mislim su loši. Jako, Atman mi se do sada najbolje pokazao da kucam drvo. Dalje, grejač Atman 50 W, 850 dinara. To sam našao, to je najjeftinija cena, mislim da je za taj od 50 W, negde i 900, zavisi. Po radnjama razno raznim, oni odvaljuju cene, pogotovo ako je jedina radnja u gradu. Evo, ja sam ovdje u Inđiji išao, pošto je ovaj moj drugar Gambler zatvorio odavno radnju, on je bio najjeftiniji, bukvalno su iz Beograda dolazili, ne znam kako, mislim, on se nije ništa ugrađivao skoro, on je lupao neku trgovačku maržu i to je bilo to. I dolazili su iz Beograda, kupuju ribe, opremu, naručivali iz Beograda tamo. U Beograda imaš ono 20 radnji sa akvaristikom. Uglavnom, dakle, grejač 850 dinara. Već smo tu došli do neke cene od preko 3000 dinara. Pumpa za vazduh Atman CX 0078, to je najjeftinija Atmanova pumpa, 700 dinara košta. Pumpa za vazduh, ako imate taj Atman filter i ako pomera površinu, u principu vam ne treba. Ali nikad nije loše uzeti pumpu za vazduh, pa makar vam stajala u rezervi. Ako se pokvari filter ili nešto, ili poleti, kad mora da bude pojačana aeracija,
Dakle, 700 dinara pumpa. Svetlo, e sad osvjetljenje, ja tu baš nisam stručan. Dakle, za biljke i to, ne znam baš. To morate nekog da pitate stručnijeg, da vidite nekom forumu, da porazgovarate s nekim stručnjakom, možda s Mandićem. Mandićem, ono osvjetljenje koje je prikazivao košta 150 eura. Naravno, ono, to je baš ludilo. Mislim, ja se nikad nisam bavio tijem biljnom akvaristikom radi biljaka i radi nekog skejpa, ja sam uvijek ono voleo ribe. Dakle, volim ribe. Javljajte se ribe. Dakle, ja sam našao Arkadija klasika, Natural, Daylight, Neonku, T8, ovo je od 45 cm, 700 dinara košta. Dakle, nije toliko puno s obzirom na druge. E sad, ne znam da li je ovo dovoljno za rast biljaka. Ova Neonka, mislim da ima 15 vati. E sad, nek napiše neko dole u komentarima ko se. I sada, za tu Neonku treba vam prigušnica. I to opet nisam tu stručan oko elektrike, tako da ne bi puno da pametujem. Prigušnicu neko sam našao za 400 dinara, da li to dobro ili nije, neko će napisati ko je stručniji dole. Ali dakle, računajte bez 1.000-1.500 dinara za osvjetljenje, pogotovo ako želite biljke, nećete proći. Sad podloga, našao sam kvarcni šljunak, paket od 10 kg za 700 dinara. E sad, da li vam za taj akvarijum treba 10 kg, ako hoćete biljke, pa treba vam sigurno jedno 7-8 kg za taj akvarijum. Dakle, 10 kg pakovanje 700 dinara. I sad ako hoćete biljke, trebam hranjiva podloga. Hranjiva podloga našao sam domaću, neku najjeftiniju domaćeg proizvođača, stručnog, HTP. Da, možda nisi treba da kažem Marko, ali nema veze, pozdrav za covu. HTP 10, podloga 450 dinara i 1 litar, a 900 dinara 3 litra. I sad ne znam koliko bi tu trebalo, stvarno. Ja sam stavljao cojinu zemlju. Moram već da rasformiram taj akvarijum. Ja nemam para, te sam da kupim neki veći akvarijum, nemam trenutno. Ako neko ima da donira za reklamu neku, ili nešto da se dogovorimo. Ali ovaj moj akvarijum 45 litara, tu imam tu hranjivu podlogu neke prošle generacije, koja je bila samo zemlja, onako samo treseta s nekom mešavinom. I dobro se pokazala. Ona kriptokorina je rasla bukvalno bez svetla, ko luda u tom, toj podlozi, ali već je to istrošen, to treba na svaki par godina smenja. To meni stoji, ne znam da kažem koliko mi stoji, zašto će ljudi koji se razumiju to početi skrste. Ali moram ceo taj akvarijum da rešavam. Dakle, 450 dinara litar, 900 dinara, 3 litra. I sad dekoracija. Našao sam Red Moor Wood, to je dakle ono drvo. To je koren vrbe u stvari, koliko sam ja razumeo. Košta 660 dinara M veličina. Ima manja, ali mislim da je manja premala za taj akvarijum. Manje je, ja mislim, samo za nano akvarijum, a S je 330. M je, mislim da je za taj akvarijum okej. 660 dinara, dakle, panj, taj koren. Dekoracija, to smo našli u jednu drugoj radnji, sivi kamen, kilogram, 360 dinara. E sad, ne znam, pa siga, ne znam koliko skreće, stvarno, nisam mogla naći koliko je kilogram sige. Mada siga, baš nije dobra ako hoćete neke tetre i to, zašto stvrdnjava vodu. Otapa se, morate da vidite. Možete, naravno, da nađete u prirodi, i, ne znam, koren vinove loze, koren ovog onog, kamen neki da naćete u prirodi, samo pazite sa sirćetom, testirate da li ima da li je tvrd kamen, da li se otapa, da li je krešnjački. Dakle, pospite malo sirćeta po kamenu i ako peni, onda znači da je krešnjak. E sad preparati, ako hoćete da, dakle, ako nećete prirodno da čekate, da ciklirate za ribe, mjesec i nešto, 4 nedelje da se ciklira, možete da koristite Easy Life, Easy Start, 100 ml, 400 dinara, Easy Life Fluid Filter Medium, 100 ml, 400 dinara. Ili za uklanje hlora iz vode, Sera Kvatan, 100 ml, isto 400 dinara. Nitrivek, 50 ml, 400 dinara. Dakle, to su korisne bakterije. Sad, šta imamo dalje? Imamo Bacopa karoliniana. E da, biljke. Biljke, sad tu sam ja izlistao neke biljke koje bi bile dobre za početnike. Mislim da napravim poseban video o tome. Ali evo, Bacopa karoliniana, ne znam da li je ona za početnike, možda jeste, možda nije, trebalo bi da jeste, da lakše raste, 150 dinara. Egeria densa, to je vodena kuga, ona pluta, 200 dinara. Higrofila korimboza, 150 dinara, to je limun, ako se ne varam, ta higrofila, to se zove kod nas popularno, limun, to je onako lakša biljka za uzgoj. Najas, to je ono gupi gras, 200 dinara. Vesicularia dubajana, to je mahovina, 200 dinara, valisnerija, to je ona kao travica, ona visoka, 200 dinara, ne znam, sagitarija, to je kao travica, isto samo manje, 200 dinara. Dakle, i tu vidimo, ako ne uzimate nekog odgivača ili ako vam neko ne pokloni,
da će se ono, barem jedno iljadu, iljadu i po dinara na biljke da ode. I posljednje, ribe. Ja sam tu nisam peterivao sa ribama, to sam samo nešto okvirno stavio. Koridora Spaleatus, 5 komada, 100 dinara komad, dakle 50 dinara. Gupi, 5 komada sam stavio, 50 dinara. Neonke, stavio sam, recimo neonke ne isplati se uzimati manje od 6 komada, a ovaj, preporučio i preko 10. Dakle, isto 100 dinara. Dakle, to je 600 dinara, 6 komada. Jer stavio sam jednog ancistru sa 150 dinara. Dakle, nisam pretjerivao sa ribama, ali vidimo da je i tu došlo ono preko 1500 dinara. I dakle, u zbiru, koliko to izađe, veliko finale, pa pam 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 pam, pam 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 pam, 10.370 dinara. U stvari, mislim da sto izračuno prema što sam uračuno ove preparate. Dakle, jedno, računajte 100 evrića za, za tu nekde 50 litara akvarijom sa svom opremom, sa svim ribama i to. Dakle, od, od 8.000 pa naviše. E sad, naravno, kako možete da se, da ovaj, prepolovite ovo, da, kažu ovi, ovaj, flatten the curve, da zaravnate krvu, ovaj, krivinu, možete da nabavljate od odgajivača, dakle, direktno. Ali dobro, mislim, to kako nađete, kako vam se posreći, dakle da vam da kum, prijatelj, pera, ne znam, tamo odgajivač Mika, ovaj, da vam da gupike za 50 dinara, neonke za 60 dinara, koridora za 50 dinara, ancistrusa za 100 dinara, ovaj, akvarijum možete pola vam da uzmete, samo morate paziti da, da je napuknut, nije napuknut, i ovaj, da vas ne odere neko, da vam ne proda neko, neki prastar akvarijum, ono, sa kamencem, sa ovim, sa onim. Ja sam kupio za 60 eura, akvarijum i postavlja od mog drugara Marka Zmaja, pozdrav za njega, i uz to mi je dao ovaj, ispoljašnji filter stakleni koji nikad nisam iskoristio, bio u garaži i baba nešto ovaj, radila po garaži i razbila ga. Ovaj, bio filter ono baš povelik, jedan 30 litara filter, 40, ako ne više, kako zove uglavnom. Ovaj, možete dakle da nabavite kamenje u prirodi, biljke, samo dobro prokuvajte. Pesak, ovaj, neko vam pitalo, može li zidarski pesak? Ne može zidarski pesak, zidarski pesak je oštar previše. Gledajte da bude nešto prozračno, dakle ne bude skroz sitan pesak, zašto u tome ne uspevaju biljke, loše uspevaju biljke. Dakle, bude nešto, ono, neke granulacije, milimetar, dva, to je idealno, kvarcni pesak. Šta dalje? Na ribe, naravno, uvijek možete odgajivača, biljke da vam neko, pelcere da. Dakle, možete vi jeftinije da prvi prođete, ali dakle, tu negde, ako hoćete neki pristojan akvarijum ispod 100 evrića, ne računajte. Dakle, skup sport, možda bolje ovaj, da krenete zdrogirati ili nešto, šalim se. Ovaj. Dakle, to bi bilo to. E sad idu reklame. Idu reklame, ovaj, htio bih da pozdravim prvo akvarista početnik. Akvarista početnik, to mi je neko poslao, ovaj, javio mi se da ga izreklamiram. On snima neki, počeo da snima japanke u kacu, gura, ima neke gupike, ovaj, eto, malo iz perspektive početnika, akvaristika. Ovaj, dalje, poslao mi je Mehmet Blažević, akvaristika BiH. On isto ima neki akvarijumčić, ovaj, to sve ovaj, mladi klinci ovaj, koji su počeli s akvaristikom, tako što su gledali ovaj, moj kanal i to, informisali su se, tako da, eto, moram malo da ih shoutoutujem. O, šta si još teo? Još sam nešto teo. Da, akvaristika Serbona, grupa na, na Fejsu, to isto ovaj, posjetite i tu, to je jedan video. Ovaj. Moramo, dakle, moramo da zdržimo zajedno, dakle, da, da razmenjujemo ribe, biljke, ovaj, eto, možemo jeftinije ono, da prođemo i možemo da združimo. Mislim, Ameri imaju svoje udruženja, dakle, na kojima uvijek ono, organizuju, dakle, sastanke, pa onda, ne znam, tombole, razne nagradne igre, pa onda donacije, tako, recimo, naprave. Bio sam to, ovaj, u nekoj školi je pravio, neki profesor, ja mislim, kao ono, ovaj, preko donacija organizuje učenike. Dakle, mislim da je to ovaj, dobar hobi za decu, ono, da, da ih skloniš sa ulice, da se ne drogiraju, da ne odu nekim krivim putem, jednostavno, da ih naučiš da se brinu o nečemu. Mada kod nas, uglavnom, ovi ljudi tako kupe deci, ono, kao igračku. Kupe ono akvarijum neki, 5 litara, 10, ovaj, stavio onaj šareni pesak, ubaci japanku i ta japanka živi par mjeseci, onda kupe novu japanku i op, onda se dete zasiti to i batali. Ovaj, dakle, to bi bilo to. Ovaj, vi ostavite neki komentar ako sam nešto zaboravio. Hvala vam što pratite. Do sljedećeg gledanja.
Nigi, Nigi, Nigi Vlogs.